O Jovanjici, inspektoru Milenkoviću, padu aviona, ali i juče završenim konsultacijama razgovaram sa gošćom pregleda dana, Marinikom Tepić, potpredsednicom stranke Slobode i pravde. Dobroveče, hvala vam što ste ovde. Dobroveče, hvala na pozivu. Puno je vaših tema, maltene pokrenuto, tema po kojima vas javnost najviše prepoznaje prethodnih dana. Evo, jedna od njih jeste i Jovanjice, jeste ovaj slučaj sa Slobodanom Milenkovićem. Vi ste kao stranka osudili kampanju koja se vodi protiv policajca. Mi smo danas videli da on nije ništa rekao uprkos tom skidanju obaveze. Da li vi očekujete da se sada pokrene postupak protiv njega? Šta je sledeće? Ono što znamo da je sledeće da je od 16 zakazanih pripremnih ročišta čak 15 odloženo, odnosno da je nastavak tek u septembru i ja se naravno pitam šta treba da se dogodi do tog septembra, pošto vidimo šta se dešava i sa ugroženošću Slobodana Milenkovića i njegovih kolega. Ono što je međutim simptomatično je što Slobodanu Milenkoviću, ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin, nije dozvolio da se obrati javno i da kaže istinu koju je sam želao da kaže javno, ja verujem, verujući on sam da ga javnost štiti. Ali je zato skinuo oznaku poverljivosti i uputio ga da da iskaz tužilaštvu, ja verujem sa ciljem da otkrije zapravo svoje saradnike. Jer oni koji poznaju ovu materiju vrlo dobro znaju da nekome ko je načelnik u odeljenju za borbu protiv droga, dakle ne za pogrešno parkiranje, nego za borbu protiv droga, saradnici, izvori sigurno nisu kaluđeri i monasi, već neko iz tog miljeja. I nekako imam utisak da se i ta matrica i taj scenario kriminalizacije, stigmatizacije, naravno, diskreditacije, deprofesionalizacije načelnika Milenkovića uveliko sada sprovodi. Ono što je problematično i verujem zbog čega je on, ja nisam njegov zastupnik, naravno ograđujem se, ali verujem da nije želao da da iskaz upravo da bi zaštitio ne samo sebe, već i svoje saradnike i svoje kolege. Vi se dobro sećate da je njemu dozvoljeno da se obrati javnosti kada je trebalo da kaže ko nema veze sa Jovanjicom. Tako je, i onda je izašao javno i rekao da Andrej Vučić nema veze sa tim. I to je u redu. Ali dajte onda dozvolite mu da nam kaže ko ima veze, jer on je takođe službeno tražio da se obrati javno. Vi ste pominjali na Twitteru tužiteljku Nikolaidis i kažete ona je poznata kao drugarica službe. Šta to znači? Je li ona saradnica BIA, je li ona, na koji način je diskreditovana, eto recimo da tako kažem? Pa postoje informacije, tužiteljka Nikolaidis je iz Pančeva, kao i ja što sam rodom iz Pančeva, iz tužilaštva je tamo potekla sa, je li, pod okom javnosti, s obzirom da se radi o javnom tužiocu koji vodi javne postupke u interesu javnosti, pa možemo i mi svoje vrednosti suda iznesemo. Dakle, koja ima i u prethodnom nekom profesionalnom radu, a i sada vrlo tesne veze sa ljudima iz Bezbednostne informativne agencije. Tu je bilo nekoliko znakova i na samom onom prethodnom pokušaju saslušanja, odnosno davanja iskaza načelnika Milenkovića. Tužilaštvo i tužioci u Pančevu koji su bili slobodni da komuniciraju na više planova, iskazali su svoju sumnju u njen rad iz prostog razloga što se podudaraju ti neki slučajevi pre, jeli, vežbanje Belivuka u Streljani u Pančevu, gde je ona odlučivala o tome da nije bilo dovoljno dokaza, zaustavila ceo taj predmet, Novica Antić iz sindikata koji je to prvi prijavio ostaje bez posla, na primjer, zbog toga, tako da to nikada nije dovedeno do kraja ceo taj slučaj i ostavlja, naravno, otvorenu i duboku sumnju da su to više saznanja do kojih treba da dođe koji su u interesu BIA nego koja bi bila u interesu samog tužilaštva i javnosti. Pitam vas to između ostalog i zbog toga što se juče je, dakle, na Kosovu usvojen jedan od zakona koji se tiče ispitivanja imovine tužilaca i sudija, pa je rečeno, i u ostalom ljudi koji su zaposleni u javnoj administraciji, pa je rečeno ako bi se sproveo taj zakon ne bi imao niko da tuži, niko da sudi, praktično je neizvodljivo. Kakav je, ako imate u vidu to što ste sada govorili, slučaj sa Srbijom? Vaša stranka pominjala je
da bi dopunila zakon, postojeći zakon o poreklu imovine u Srbiji. Da vaš komentar, odnosno uvod, implicira da su praktično svi u nekoj vrsti krivičnih dela, ako niko ne bi imao, odnosno ako ne bi ostao ko da radi, a da im se oduzme imovina. To jeste jedan od naša dva ključna zakona, Stranke slobode i pravde, na kojima ćemo insistirati u Narodnoj skupštini. Dva antikorupcijska zakona, zakon o poreklu imovine, koji treba da se promeni u tom ključnom članu koji je Srpska napredna stranka maltene preko noći promenila. Dakle, oni su ušli u raspravu o zakonu o poreklu imovine, tvrdeći isto to da će se nelegalno stečena imovina javnih funkcionera oduzeti, a onda preko noći jednim amandmanom to ukinuli i vratili na plaćanje ekstra profita. Znači, vi ste nelegalno stekli imovinu, platite ekstra profit i nikom ništa. Mi iz Stranke slobode i pravde i naš poslanički klub Ujedinjeni, koji će biti najveći opozicioni poslanički klub u Narodnoj skupštini, priprema izmenu tog zakona da se vrati svrsi zapravo namena ispitivanja porekla imovine, naročito ljudi koji su na mestima donošenja odluka i naravno jedan od tih krovnih naših zakona, to je zakon o specijalnom antikorupcijskom tužiocu za visoke funkcionere, za visoku korupciju. Dobro. Jeste li stekli utisak nakon jučerašnjeg razgovora sa predsjednikom Srbije da će SSP moći da utiče, da se promeni klima u parlamentu i da recimo dobite podršku za ta dva zakona? Mi smo izneli ono što je naš plan. Dakle, niko nije promenio, sigurno sam, mišljenje, ni Aleksandar Vučić o nama, ni mi o Aleksandru Vučiću. To se ne menja naravno ni jednim sastankom i mi smo i dalje opozicija ovom režimu, ali ovi razgovori, samo da podvučem, nisu bili o radu parlamenta, bili su o konsultacije, o mandataru, odnosno o pripremi o tome koga će Aleksandar Vučić predložiti za budućeg predsjednika vlade. Jasno, nego vas pitam, šta je vaš utisak, da li ste stekli utisak da je suprotna strana? Mi smo izdali svoj plan, znači da su nam ova dva krovna zakona jako bitna, da se na njima insistira. Između ostalog, evo neka pokaže i Srpska napredna stranka, kojim je ovako bačena rukavica u lice, da nisu kriminalna stranka, kao što se godinama je li tvrdilo i dokazivalo. Kao što ste i vi tvrdili godinama. Tako je, pa evo neka onda prihvate ovaj izazov i to neka dokažu. To je takođe zakon o radu koji mora podhitno da se menja, više u korist radnika, da i u korist poslodavaca, ali dominantno u korist radnika, zakon o vraćanju dela oduzetih penzija. Voleli bismo takođe da srednjoškolsko obrazovanje bude obavezno, želimo takođe da promenimo zakon o izvršenju i obezbeđenju ili popularnu zakonu izvršiteljima. Evo, da li vam je sad posle tog sastanka juče, recimo, jasnije, vi ste rekli, lider stranke, evo i vi ste sad rekli, opozicija ste režimu, niste opozicija Srbiji, odatle proizilazi, podržat ćete sve zakone kogod ih bude predložio, ukoliko budete smatrali da su dobri, očekujete da i vlast pokaže nekakvu vrstu razumevanja, jel, i saradnje, jel vam jasnije na čemu bi to, koje su to teme gde bi se mogli složiti i dogovoriti? Nama je bitno da zapravo pokažemo na licu mesta, crno na belo, tamo gde se donose odluke, da brinemo o svakom čoveku. Bez obzira da li je on član naše stranke ili vladajućih stranaka ili uopšte nije član stranke, da prestane ta podela na građane prvog i drugog reda, da nemamo situaciju da kada se posveđa unutar Srpske napredne stranke, onda saznemo koji ministar ima vilu od 3 miliona ili da li ministarka Mihajlović ima stan u Londonu i tako dalje. Mislim, naše društvo grca u korupciji. A mi moramo da se vratimo onome zbog čega i služi Narodna skupština. Tu je život. Tu su plate, tu su penzije, tu je zakon o radu, tu je zdravstvo. Jeste čuli pitanje, gospođa Tepić? Jesam. A pitanje je bilo, dakle, da li ste uspeli da razumete na čemu biste mogli sarađivati? Je li vam jasno to nakon sastanka, gde biste vi mogli podržati? Mi smo tražili da to, zato vam i govorim, mi smo tražili da se prestane sa podelama, da se pokaže da je briga za svakog čoveka na prvom mestu. Vi ste tražili, šta ste čuli? Pa znate šta, razgovor je, moram da priznam, bio konstruktivan, bio u jednom pozitivnom tonu. Znači da ste čuli šta? Znači da smo čuli da taj parlament treba da izgleda drugačije, s obzirom da će tu sedeti i mandatar, tu će se birati i on i njegova vlada, i morate da priznate i vi da se ta stigmatizacija opozicije, naročito Dragana Đilasa,
kritičara svake vrste, svih slobodomislećih ljudi. Naravno, mada je vas premijerka juče ili prekjuče pomenula i to se pojavilo u nekom od tabloida, apropo, nebitno je vaše opaske o Aleksandru Vulinu, ali da ne idemo u tom smeru, kao stranka ste demantovali to da je izabran, odnosno da ste vi rešili da Borko Stefanović bude potpredsednik Skupštine koga biste vi voleli da predložite. Jeste li razmišljali o tome koji vas odbori zanimaju? Pa verujem da svako ko je ušao u parlament ima neke svoje prioritete u smislu selekcije ili želje rada u odborima. Vi znate kako to izgleda kada se konstituiše Skupština, naprosto se jednom tehničkom računicom, nažalost, ali to je tako, odredi koliko kome pripada i članova iz Amerike, gde bi eventualno moglo da se dobije neko predsedavajuće mesto. Unazad puno godina, pa čak i u mandatima Srpske napredne stranke, opozicija jeste imala i predsjednička mesta i u odboru za evropske integracije, u odboru za kulturu i obrazovanje, tako da bi ta praksa bila nekako zaočekivati da se nastavi, i ja verujem da će tako da bude, bar ako je onako, ako se poštuje deklarativno ono što je rečeno, a bilo bi dobro i u praksi, da će se uvažavati opozicija i da će se ta klima promeniti, jer vi znate Jovanica, dobro da je 16. do 20. EPS. Zapravo kontaminacije i degradacije parlamenta bilo. Jasno. Jovanica Krušik, Telekom EPS, Narodna stranka traži da se osnuju anketni odbori, pretpostavljam da ćete to podržati. Znate šta, nekako je ona stara poštapalica bila, osnujte anketni odbor da se ništa ne bi rešilo. Mi smo pre za to da se primenjuje zakon i za Telekom, i za EPS, i za Jovanjicu, i za Krušik. Mi znači, imamo nećete... zakone. Pa mi imamo zakone sa kojima to može da se reši u roku 24 sata. Ukoliko bi pravosuđe bilo nezavisno, odnosno tužiloštvo i sudstvo. Dakle, mi nemamo toliko problem sa zakonskim štivom, imamo problem što se ono ne primenjuje. Moje mišljenje i naravno Stranke slobode i pravde, da bi anketni odbori odložili primjenu zakona, drugo, anketni odbori nemaju penalnu nadležnost, oni ne mogu da sude. Dakle, ništa se ne bi postiglo, ali bi razum. Neka vrsta anketnog odbora bila, nadam se, i naravno klanu Belivuka, kao da smo to nekako zaboravili, da ta suđenja budu javna. Imam još dva kratka pitanja, a imamo malo vremena. Jedna od tema kojim ste se vi dugo bavili jeste trgovina oružjem pod okriljem države. Pao je avion, vaša stranka se nije oglasila. Zašto? Jer verujete u ovu zvaničnu verziju, krajnji kupac Bangladeš, išli su školske minije? Da, vi dobro znate da smo se mi godinama maltene jedini oglašavali i tada bili, naravno, napadani od afere GIM, oca i sina Stefanovića, do, naravno, afere sa Slobodanom Tešićem, koji je na crnoj listi Sjedinjenih Američkih Država i tako dalje. Bavili smo se švercom, oružjem, i uvek kada smo nastupali, nastupali smo sa dokumentima. Dakle, sa dokazima ili sa onim što javnost nije znala. U prvom redu, da bismo zaštitili našu namensku industriju, da bismo pokazali da se potkrada i da ono što se radi je na njenu štetu, a ne da smo mi radili na njenu štetu. Dakle, štiteći namensku industriju, to je između ostalog bio naš cilj. Kada je reč o ovom konkretnom slučaju o kome vi govorite, evo možda jedan izazov i za vas, a možda ćete kao novinari pre doći do te informacije, ja bih volela da se iz Ministarstva trgovine i telekomunikacije, koje je nadležno za davanje dozvola za izvoz naoružanja, skine oznaka poverljivosti sa tog ugovora. I mislim da će se tada mnoge stvari otvoriti. Jer ako može da se skine oznaka u slučaju Milenković, načelnika Milenkovića s kojim smo počeli ovaj razgovor, jer je to jeli u interesu javnosti, ja mislim da je i ovo i tekako u interesu javnosti, naročito što je ovo ipak međunarodni incident i valjalo bi da se skine, pa da vidimo šta tačno piše. I za kraj, pisali ste RTS-u. Danas smo videli da je Dragan Đilas gostovao na televiziji B92. Očekujete li da sledeći poziv stigne sa javnog servisa, bilo njemu, bilo vama, za bilo kako gostovanje uživo? Apsolutno da. Mi smo kritikovali RTS zato što smo i upozoravali da osim 45 dana u kampanji, to svedeni na nekoliko blokova od nekoliko minuta, nemamo pravo da se čuje naš glas. Ja sam se obratila otvorenim pismom i uredniku i direktoru i ništa se nije promenilo. Doduše, bila su dva serijala u montiranim emisijama neposredno posle toga i onda je stalo, kao da im je zabranjeno, jeli, da zovu. Međutim, verujem
da od jeseni ili od kada startuje parlament sa radom... Da će se promeniti. Da će konačno početi da rade vaš posao. Mm. Ne znam, možda vas da pitam šta vi mislite s obzirom na prethodni deo vaše karijere, jer... Stiče se utisak da jesu personalne odluke, naravno ima profesionalac je tamo, ali samo da se puste da rade svoj posao. Hvala vam što ste bili gost pregleda dana, gošća pregleda dana, bila je potpredsednica SSP-a Marinika Tepić.